Pozdrav svima ljudima, moje ime je Hrvatska, da će se vidjeti na ovom kanalu. Danas imam limun challenge. Ako smanjimo TV, znači... kako je stala kamera! Znači, bukvalno se uglavila. To moram vratiti. Tako. Malo mi laga, pošto se potjeram se. Pomjeram se puno. Limunko. Au. Kako ovo, malo. Kada mi osjeća, ovo mi je mama narezala. Znači... samo da. Mislio sam štopericu da pojedem se ovo za manje od 1 minut, ali neću. Oj! Sorry, jeste dobro. Ste udrali glavom od sto. Hajde, znači... 3... 4... ne. Hajde sad počet ćemo kad bude 2 minuta. Aj, nećemo. Hajde samo da dođe da... špice. Pišite ljudi ako želite glina challenge. Znači, pokušat ćemo odlikujemo nekog čovjeka za manje od 5 minuta. Znači, glavu čovjeka pokušat ćemo da odlikujemo. Manje od 5 minuta. A mi... hajde kada bude 3 minuta. Evo, još malo. Pauza. Ljudi, jako ružno. Ali naravno, ja ne odustajem. Kad sam ja odustajao. Ovo je, ljudi, jako, jako ljuto. Ostalo su nam još 4 kriške. Se malo dignem. A kameru odavljamo. Ovdje su moje kriške. Ubrz. Prvo je najvažnije popit ovaj grki zvuk. Da ćemo probati. To je jako teško, tako da to nećemo probati. Ne.
Moj sestra nešto puno špica. Tri, ne. Oj. Oj. Sad sam crven. I poručujem vam ovako, želite izbijelite zube, jako lijepo. Meni se ova, jel ta, znači imao sam neke problema s njom. To jest imam mitanje, imam aparat što. Ostalo se ove dvije kriške, rekao sam da neću odustati, ali ljudi, ja stvarno ne mogu više. Znači, to ne mere kruha više. Tako da to bilo to, ako vam se video svidio, ostavite like, share. I da, pišite ako želite neki skeč sa Sandrom, jer možda danas budem išao kod njega. Najvjerojatnije da hoću. Fak. Znači, možda danas sjedim kod Sandre, ali najvjerojatnije da hoću. Pa napišite u komentare dole ako želite neki skeč. Jer bilo bi mi ono... To je, mi ćemo uraditi skeč, pa vi ako ne želite, želite... Eto. Znamo ljudi da Sandro ne zna govoriti engleski i ono, idemo, ali zato mu baš dobro ide njemački, tako. Tako da to ljudi, to bi bilo to.